To je moja životna filozofija. Nemoj da tražiš od života više, jel? Mislim, to je problem koji imaju sve ove zgodne ribe koje se slikaju polugole za ove Playboy, FHM, CHF, ŠP časopise. Znate na šta mi... Imaš savršeno žensko telo, vidimo ga na slikama, te slike za mene imaju određenu vrednost. Međutim, već na sljedećoj strani ono što umanji vrednost tim slikama, a to je intervju umetnice sa slike. Zašto pokušava da bude i pametna? Studira menadžment. Nemoj da pričaš. Omiljena knjiga mi je Alhemičar, Pola Koelja. Šta pa tako se i kaže? Ne. Toliko mi se